I Hunter Buddy ljudi, dobro, došli u novi klip, danas igramo kao što možete vidjeti Farming Simulator i kao što sećate u prošlom epizodu smo završili sa vršajima svih njiva, tako da moramo da krenemo sa raspremanjem ovih njiva, svi što imamo i da spremimo za setvu. Prema zapuća klip, obavezno stavite taj like, share i subscribe. Ja sam bio malo bolestan, tako da nije bilo live-ova sad za vikend, nažalost, ali evo polako vraćam se nazad. Sad ćemo da uzmemo, napravimo raspored prvo gdje ćemo šta posejati. Ovako, pošto nećemo više sejati samo jednu žitaricu, sad ćemo ovako, ovdje ćemo posejati suncokret. Ovdje ćemo, znači ovo je najveće njivi, ćemo posejati suncokret. Onda ćemo na onoj tamo njivi posejati soju i ovdje ćemo posejati soju na ovoj njivi. A na ovoj ovdje ćemo posejati pšenicu. Jer, zašto pšenicu? Jer želim da napravim, tj. Da ostane mi tu slame, da izbaliram, da bih imao sena, jer ljudi planiram da kupim krave i svinje, pa će nam trebati slame. Tako da, to je to. S kojim traktorom bi mogli da idemo da se to spremiramo? Ovo najbolje Belorus, pa to znači Belorus, kako se zove, najbolje će odraditi taj posao, tako da samo da ja krenem da ne udarim u ovdje, ok, evo ga. Belorus neće, brate moj, odmoriti, mislim ono, Belorus je zver od traktora, zato i mora on ovo odraditi, on će najbrže to odraditi. Tako da, ništa, zakačujemo svetospremač i idemo redom, da se to spremio, idemo od ove mamo njive pa ćemo da teramo redom. Inače, ljudi, skinuo sam par modova zanimljivih, tako da ono, vidjet ćemo ako stignem u ovoj epizodi da kupimo, jer će nam trebati, kao što sam rekao, da hoću da baliram. Treba će nam presa ili ti balirka, kako već vi zovete to, za baliranje. Treba će nam također kosačica, jer planiram da kupim onu njivu ovdje, to jest livadicu, pored naše njive, da imamo trave, jer će nam trebati i trave za krave i svinje, a također sam kupio i skinuo mašinu, to jest ono silo za siliranje malu, tako da sam se spremio. Sad u ovoj epizodi će vidjet ćemo što će kupiti, jer ono još nisam ni kupio ni krave, možda bi trebalo kupiti u ovoj epizodi krave ili svinje, nešto kupim, sve jedno je. Ali za sad ono, jer ono nemam silaže, ne znam da li bi sada kupujem, a nemam silaže, džabe sada kupujem životinje, da ono, nemam čime da ih hranim, brate. Tako da, a da, i kao što sam rekao, moram da da sam rekao ću da skinem neku prskalicu, da imamo da da, kako se zove, fuck, da pršćemo, kako se zove, njive posle sejanja, da nam ne raste trava, da bude više roda. Tako da sam skinuo i prskalicu malu, imat ćemo i prskalicu. I gubio sam čak, ako vi znate šta je, rasipač, ja mislim da se zove, ili ciklon, da, ciklon se zove. IMT-ov ciklon, vjerojatno vi koji se bavite poljoprivredom, koji zove, znate sigurno o čemu je reč. Kako izgleda ciklon, on baca džubrivo, ja mislim, po njivi, ono, ne stajičko, nego ono, what the fuck, ono, kupovno džubre, mislim, ono, kad posejete, na primjer, kukuruz, bacite, mislim, bilo šta se poseje, bacite to džubrivo da kao bolje ima roda, tako da ćemo mi najvjerojatnije kupiti sada taj ciklon. Pa ćemo da vidimo, posle ćemo kupiti prskalicu. A i treba će nam, brate, ja ne znam sad da li ovaj moj sejač može da seje suncokret, tako da, ja, zaglavio sam se. Fuck! Ok, zaglavio sam se. Evo opet zaglaviš, dobre. Tako da ljudi, neću vam snimam sad celo vrijeme kako seje, brate, mislim, smor je stvarno i ja znam da je smor, tako da, kad budem sve njive završio ili kad budem bio pred kraju, opet ću uključiti snimanje kad budemo išli da kupujemo
to što nam treba. Tako da, ljudi, vidimo se, ono. Evo nas ljudi, završavamo i ovu posljednju njivu što imamo, znači sve smo njime završili, raspremili smo, znači spremno je za setvu. Ja ću sada završiti ovo, da otkačim se do spremač i da odem u prodavnicu, kupim, kako se zove, kupim ovaj ciklon, pa ćemo da vidimo da kad posejemo odmah da bacimo đubre. To jest odmah ćemo kupiti ciklon i đubre, tako da sad ćemo mi ovo ovako doteramo. Opa, tako, i možemo da ostavimo Belorusa, uzmem Fergusona i idemo po ciklon. Jer ono, što bi džabe Belorusa, koji zove, mučio da ide po ciklon, brate, ciklončić nema 300 kg, okej, okay, malo smo udali 3x8. Jer ono, ciklon, brate, nema 300 kg, tako da to Ferguson može lagano da vuče. Mi idemo po Fergusona, palimo svetla i krećemo ljudi prema prodavnici. Samo da vidimo, evo ovako gdje ćemo. Idemo prema prodavnici i sa Fergom. Okej, malo bi se desili bugovi, nemam pojma zašto. To je frame drop. Ferđa bato leti, kao što možemo, znači Ferđa je zmaj. Evo, kao što možemo, sad kad ga bato uvati Ferđa, eto šta radi bato. Ferđa leti bato. Tako da sad ljudi idemo u prodavnicu da kupimo taj ciklon. Vidjet ćemo, pošto je prskalica, možda kupimo i prskalicu odmah, ako nešto, ako je jeftino, ako nije previše skupo, kupit ćemo i prskalicu. Dobro, iako nećemo moći podijeliti jedno i drugo sa Fergusonom, od jednog sa Fergusonom, tako da ćemo morati da idemo pa da se vraćamo. Ali dobro, nema veze. Evo sad stižemo ljudi u prodavnicu, sad ćemo da vidimo šta kaže prodavnica, pošto je ciklon. Evo nas, ok, malo se stani, tako, stani, davaj mi prodavnicu, ne da prodam, reći da prodavnicu, lud, sti lud. Čekaj, ovako, sad ćemo da vidimo, a gdje bi to moglo da bude. Ja mislim da to treba bude ovdje. Evo ga, ciklo 2400 evra. Ja ću uzeti. Okej. E, da li joj pošto je prskalica, kad to već tu. Prskalica, mislim da bi trebalo bude ovdje. I da vidimo pošto je. 400 evra prskalica, kupit ćemo i prskalicu. Kupit ćemo i prskalicu. E, sada, kupit ćemo... Evo šta je ovo, liquid, ovo je herbicidi, okej, kupit ćemo liquid, sad da vidimo prvo, jel ima đubriva, ovo je seme, jel, ne, nije, ovo je đubriva, jel, da, ovo je đubrivo, samo da vratim, da vidimo, okej, evo, čekaj, šta je ovo, ovo ovdje je hrana i seme. Ne, evo ga đubrivo. To je đubrivo, znači to ćemo kupiti. A ovdje ćemo kupiti za prskalicu likvid, jer to nam treba. Okej. Sada ćemo uzeti Ferđu, zakačimo ciklon, naspemo đubriva u ciklon, pa ćemo da da teramo kući, evo ga, sada ćemo da nateramo ovdje u rikvrc, da naspemo. Čekaj, zašto neće? Noć je zakupio površinu. Čekaj, ovdje ovako. Neće. The fuck? Moguće da zakupio površinu.
Bravo, izgleda sam kupio pogrešno, čeo da vidimo što imaš. Kako što je ovo tu? Aj bro, ovo nemam pojma sa svano. Ovo je seme, nije ovo. Če možda i nije, če ovo. Če da imamo ovo. A, evo ga, fertilizer, brate, ja sam kupio ovo, ovo mi ne treba, ovo će ja prodavam. A čekaj, ja ne mogu to prodavam, jel? Da, da, ne mogu, nema se. Čekaj, može mogu. Ne mogu, ok, nema se. Kupit ćemo ovaj fertilizer. Fertilizer. I kupit ćemo... To je to. E, sad bi trebalo da... da... A sad gdje je taj... Evo ovdje. Če vratimo ovam. Evo, jest. To je to, znači staje 300 kila od njega. Okej. Kupili smo, znači to je to džubrivo. Evo nas, to je to. Sad ćemo da... Gdje bih mogao da stanem da slikam? Evo vam ću. Za thumbnail, braću, za thumbnail vam treba. Sam zaboravio da slikam. Ok, ljudi, oh, fuck. Dobro, idemo kući, da, kako se zove? Fuck, oteramo ovaj ciklon kući. Kao, evo, znači, kao što vidite, ko sigurno znate, jo, zašto frame dropovi, sigurno znate šta je ovo, znači ovo je znači, taj ciklon za bacanje džubriva, i to kao zove to džubrivo pomaže da bude manje trave i da bude bolji rod, to jest, kako da kažem, fak, što ne, što najgore što ne znam ni ja tačno šta radi to džubre, ko zna bolje od mene nek napiše u komentarima, ja sam ne znam sad tačno šta radi to džubre, ali ja mislim da to kao uništava travu i kako se zove, uništava travu i mislim da poboljšava rod, ja mislim, opet nisam siguran, ali dobro, gdje bih mogli ovo uterati, uterat ćemo ovam, ovdje u rikvrc. Zato što nam trenutno nećete, u stvari možemo Fergusona jer nećemo sejati s Fergusonom, u stvari, ajde ostavit ćemo ga tu. Evo, stoji tu, ovo ćemo otkačiti, idemo po prskalicu, tako da, idemo po prskalicu, šta sam još kupio, jesam li si samo prskalicu sam još kupio, i prskalicu da naspemo, prskalicu da napunimo, to jest, i onda ćemo dođemo kući, i obe njive ćemo da kad posejemo, to jest obe sve njive ćemo kad posejemo i po, prvo ćemo baciti džubre pa ćemo poprskati. Jer kako se zove, to će biti znači bolje jer neće biti trave, to jest to što budemo poprskali uništit će travu, a džubrivo će pomoći u razvoju tih žitarica, bit će više roda, tako da mislim da će biti bolje. Tako da ćemo i poprskati i baciti džubre. Tako da sad idemo u prodavnicu da uzmemo prskalicu, evo nas tu smo, napunimo prskalicu, idemo kući, spremamo 558 jer sa 558 ćemo sejati. Znači, ne znam da li ova prskalica može da se skuplja, sad ćemo da vidimo. Ne može, ok. Da li ja mogu odmah da naspem? Evo ga, mogu, mogu da naspem, sad ćemo vratiti u rikvec i da vidimo koliko može da staje u nju. Evako. Zove oko 600 litara, ok, 600 litara staje u prskalicu. Sad ja ne znam da li će ovo biti dovoljno za sve njive, ja mislim da neće. Mislim da će biti dovoljno samo za ove dve male njive ili za, samo za onu jednu veliku. Ova jedna prskalica, to jest jedno ovo rezervar ovaj, 600 litara, ali dobro. Nije daleko prodavnica, brzo ćemo stići u prodavnice i kako se zove,
napuniti i opet otići ako prešće da pogleda bude pred skali. A ne vjerujem da će i džubriva, pošto džubriva mislim staje 300 kila onaj ciklon, tako da ni džubriva najvjerojatnije će biti, tako da ćemo se vozati dosta s Fergusonom. Ferguson će znači baš će se naraditi. Tako da evo nas, sad ćemo da uteramo tamo istom mjestu gdje je ciklon. Ovako, sad vidim da li ja mogu da uteram ovako, da ja mogu da... Evo, može. Tako, malo je tekstura loše urađena od ove prskalice, da prolazi kroz zid, ali dobro šta se radi. Sad ćemo zakačimo ciklon, da pripremimo ferču kad posebimo da možemo da... ja sam upalio slučaj neves. Tako, ajde neves podićemo, tako. I to je to. Gdje o 558 da spremimo, da pripremimo za setvu, jer sa 558 ćemo da sejemo. Zašto je te M34, tako dakle, sam, dobro, da sam mi pali setvo, jao, udario sam u gredu, još ću osrušim garažu, je. Dobro, idemo po sejač, pripremimo traktor za setvu. Ok, malo 558. Dobro, ima mi zadnje svjetlo, super. Tako da sad ćemo da... Ja se nadam da će 558 moći voda vuče, moće, ipak neće moći. Fuck! Znači ću morat sa Belorusom da... Da, morat ću s Belorusom, ne može 558 da vuče ovaj sejač, tako da jebi ga. Morat će Belorus da se, nažalost. Šta će 558 da radi? 558 će da vuče pripoviti. Tako da, evo, ne vredi, kao što ste mogli da vidite, znači 558 se propinje, ne može da vuče sejač, sejač je malo teži za njega, tako da ćemo uzeti Belorusa. uzeti Belorusa da seje, nažalost, jer Belorus ne može da odmori, kao što možemo imati, nema odmora za Belorusa. Ali dobro šta se radi, takav je posao, ja ga ne volim, što kažu stari ljudi. A mi idemo, sad Belorusa zakačimo sejač i vidimo se u sljedećoj epizodi, kad budemo sejali i tako dalje. Neću imati dovoljno do sebe, da morat ću idem da, kako se zove, da naspem seme. Tako da ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi, kad budemo sejali, ja idem sad da naspem sebe, pa parimo u sljedećoj epizodi snimati.